Dobar vam dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije sa Anom u 13. Već 53 godine u Beogradu se održava manifestacija Radost Evrope. Možda najstarija, ali svakako jedna od najstarijih manifestacija, možda i jedina te vrste posvećena deci, barem kada je obim i broj učesnika ove manifestacije u pitanju. A od te 53 godine, 15 poslednjih godina, u stvari 15 poslednjih organizacija, ne znam, mislim da u ovo doba korone i nije bilo organizovano onako kako je inače, kažem, 15 tih poslednjih manifestacija se održavaju u Nišu. Delić Radosti Evrope je prisutan i u Nišu i, kažem, i to smo i ranijih godina govorili, u našim silnim nastojanjima da dođemo do te Evrope, da budemo deo Evrope, da nas prime i prihvate. Postoje ljudi koji su tu Evropu doveli u našu zemlju, u naš grad. I kada govorimo o Radosti Evrope u Nišu, apsolutni krivac za to što eto i naša deca i naš grad imaju priliku da budu domaćini deci Evrope je gospodin Miljko Petrović, koji je i danas sa nama i naš gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama, dobar dan gledalcima kraj televizijskih ekrana. E sad, je li imate vi osjećaj da je toliko godina prošlo? Prosto, kad govorimo o manifestaciji Radosti Evrope, ja rekoh, vi to bolje znate, je li postoji neka slična manifestacija? Ovo je, mislim, da je najveća manifestacija tog tipa. Imam osjećaj da sam stvarno krivac. Dobro. To je za početak. A inače, manifestacija Radosti Evrope je najveća dečija manifestacija, to je susreti deca Evrope, u Beogradu, koji već 53 godina traje. Suština te manifestacije je u stvari druženje dece, da deca deci budu domaćini. Oko 16.000 mališana iz evropskih zemalja i daleke Kine su bili gosti Beograda, učenika beogradskih škola i oni su boravili u beogradskim porodicama. Jedne godine, kada sam ja bio predložen kao pobednik jednog festivala folklornih ansambala u Nišu, da budem deo te priče i da predstavim gradske igre Niša u Beogradu. I kada sam osetio tu atmosferu te dece tamo i taj koncert zajednički, ja sam poželeo da je deo te atmosfere za trenutak ili ti jedan dan bude u Nišu. I tako sa pokojnom Donkom Špiček razgovarali i dogovorili se da 6. oktobra deo te manifestacije, uglavnom su to bila deca koja su u prolazu tipa Makedonije, u tranzitu, da. I oni su ostajali ovde u Nišu, bili gosti manifestacije, ali smo imali i goste iz daleke Kine, imali smo goste oko 1500 mališana iz 12 evropskih zemalja je prodefilovalo Nišan, na niškim scenama su pokazivali šta to znaju i umeju. Tako da su Nišlije imale prilike da pogledaju, deca Niša da pogledaju šta to rade njihovi vršnjaci iz ovo. I još nešto, pošto smo mi ovde na jugu Srbije, nije to bila samo manifestacija dece Niša, iako ja to obično kažem, već smo imali i goste koji su iz regiona bili. Pa tako smo imali za ovih 15 godina da su nam gostovali deca iz Blaca, bili iz Gračanice, bili su nam tu iz Dimitrovgrada, Vladičinog Hana, evo sinoć smo imali prilike da vidimo. Znači, deca iz regiona, Bele Palanke, Pirota, tako da su jednostavno i mališani drugih zemalja mogli da vide šta to naši klinci znaju kad je kulturno-umetnička delatnost u pitanju. Prvo, evo, naši gledalci su malo primili priliku da vide kako je bilo na svečanom prijemu u gradskoj kući. Šta se dešava u Nišu ovih dana kada je ova manifestacija u pitanju?
Pa mi smo bili usredsređeni na celu tu priču vezanu za dečiju nedelju, tako da je ova manifestacija, mogu slobodno reći, povodom obeležavanja dečije nedelje. Ja sam bio prisutan u Beogradu na prijemu u Palati Srbija kada su svi učesnici manifestacije u Beogradu imali prijem. I cela ta priča oko cele te dečije nedelje vezana je za u stvari kulturno-umetnička dešavanja Mališana grada. Šta konkretno u celoj priči su ovi Mališani mogli da vide i da pokažu i da u čemu učestvuju? Kad su sinoć, oni su mogli da vide, Mališane iz Bugarske, oni su i nastupali u gradskoj kući, potom su mogli da vide i čuju hor Zlatnoslaveća iz Skoplja. Zatim je tu bio harmonikaš Stefan Matić. Evo, upravo imamo i te fotografije, je li tako? Predstavnik Austrije. Ovo se sve dešavalo u Niškom kulturnom centru. Se dešavalo i to je stvarno bila jedna lepa priredba. Koncert jedan lep, gde su deca iz Dimitrovgrada, tu su bili učenici osnovnih škola Niša. Celu tu priču je otvorila devojčica iz osnovne škole Duško Radović, pošto ove godine je obeležavanje 100 godina od rođenja Duška Radovića. I ceo koncert je nosio naziv Zamislite deco, tako da je devojčica odrecitovala tu pesmu Zamislite deco i tako simbolično otvorila priču o obeležavanju 100 godina rođenja Duška Radovića, što je nama bila izuzetna čast da smo i to uvrstili u program ove manifestacije. Prvi put ove godine bili su nam gosti iz Vojvodine, bili su to solisti iz Bača, kompozitor Vladimir Bosančić koji je premijerno izveo kompoziciju zajedno sa svojim solistima, ali u pratnji hora osnovne škole Kole Rašić, tako da ta jedna zajednička priča je bila pokazana i prikazana ovde kod nas. Bila su deca Vladičinog Hana, zatim Dimitrovgrada, i kažem Soko Banje, također folklorni ansambl Soko i Soko Banje. Njihova deca su izvela dečje igre Srbije i to je bilo, kažem, jedan stvarno dirljiv, lep trenutak, pun emocija, pun dečjih osmeha, pun dečje radosti i bili smo stvarno radosni deo Evrope. I sad, kada pogledamo šta se u više od pola veka dešavalo i kod nas i u svetu i u toj Evropi, koliko se toga promenilo, koliko je starih nekih država nestalo, nastalo novih, evo kod nas na Balkanu naravno i Sovjetski savez umeđu vremenu raspao, pa ostale su države, pa drugačija konstalacija i postavka sila je u svetu. Kažem opet, toliko se toga promenilo jer je više od pola veka prošlo od početka ove manifestacije, ali nekako jedina konstanta u celoj ovoj priči i u svetskoj priči, to možemo zaista da primenimo na sve segmente društva, je to da su deca deca gde god rasla, da je ona jedina iskrena, prava energija, dobra energija upravo u dečijim osmehcima, u dečijoj radosti i da negde te kasnije okolnosti životne i situacije u kojoj se nađu od nas naprave nešto što nismo. Inače, izvorno, iskonski, ono dobro u ljudima se najviše ogleda u deci. Opet kažem, koliko god se svet promenio za pola veka, više od pola veka, ova manifestacija se nije promenila. Možda jeste tehnički, jeste, naravno, u tome tehnologija je napredovala, pa su neki dolazili, neki nisu, ali srž i suština su ostali isti. Jeste. Ja stalno spominjem izjavu Dante Alighieria, da je, on kaže, iz raja su ostale tri stvari. Zvezde na nebu, noću, danju cveće i prelepi dečji osmeh i dečija radost. Znači, još vekovima
ta dečja radost je bila dečja radost. Da, deca su bila deca i to je stvarno jedna prelepa priča raditi sa decom i biti... Znači, to da li je bila u Jugoslaviji kada smo imali mnoge manifestacije vezano za decu, dan mladosti, ne znam šta je bilo, slet i tako dalje. I između ostalog i ova dečja manifestacija. I sada kada deca prvo izlaze mobilni telefon iz autobusa, pa onda da, sami, onda deca, da. I sada, ali deca, kad uzmete mobilni telefon i kada ih izvedete na scenu, opet razvuču taj dečji osmeh i opet pokažu onu energiju šta u stvari svojom pesmom, igrom, pevanjem, glumom prenose na gledalce. Znači, deca su nešto što stvarno, što je stvarno ukras sveta, kako je naš Duško Radović rekao. Da, ali opet da se vratimo na Radost Evrope u Nišu, s obzirom da je to, eto, decenijama bila manifestacija koja se održava samo u Beogradu i da je to jednostavno negde jedan od zaštitnih znakova grada Beograda, da, kada su manifestacije u pitanju, dovesti deo jedne takve priče u Niši. Mislim, Niš je jedini grad, pored Beograda, u kome se odigravaš, opet kažem, delić jedne takve manifestacije. Jeste li svesni koliko je to velika stvar? Mislim, prosto kad se čovjek uhvati, pretpostavljam, kad uhvatiš se nečega što voliš da radiš, pa radiš, pa kažeš to u redu, to se kao nekako se podrazumeva. Znači, kad se malo izmakneš pa pogledaš sa strane pa kažeš čekaj, ja sam doveo ovu manifestaciju u naš grad, jedini. To je prelep osjećaj. Uh-huh. Prelep osjećaj uopšte raditi jednu dečju manifestaciju, bez obzira na teškoće, bez obzira na probleme koji samo ljudi iz organizacije znaju šta sve treba uraditi, sklopiti kockice da bi... Ali kada naiđu prva deca i kada budu tu gde jesu u našem gradu, onda je sve drugačije. Veoma sam srećan, veoma sam ponosan zato što sam jedini uspeo da tu manifestaciju makar na jedan dan preselim iz Beograda u Niš, što sam imao punu podršku i razumevanja ljudi iz Dečijeg kulturnog centra, kažem, od gospođe Donke Špiček, pa i dan preko Minje Subote, koji je bio direktor upravnog odbora Dečijeg kulturnog centra. Toliko su se direktora promenili, a svi su oni imali samo, svi su oni znali da u Nišu je taj 6. oktobar kada se manifestacija Radost Evrope održava i niko nije sporio niti jednog trenutka da to nije bilo dobro, da niko od učesnika se za ovih 15 godina nisu obratili, da kažem, direkciji ili Dečijem kulturnom centru u Beogradu, njihovim direktoru, da su se loše ili nisu bili ispoštovani u našem gradu. Svi su bili puni hvale i ja kažem, za ovih 15 godina kada sam krenuo sa gospodinom Miroslavom Đorđevićem, tadašnjim predsednikom gradske opštine Palilula, kada je on prvi to prepoznao i rekao da, hoću, dajte da radimo, da dovedemo tu decu Evrope. I gradska opština Palilula je svih ovih 15 godina bila pokrovitelj cele manifestacije i ja im se od srca zahvaljujem. Normalno, kasnije tu je bio i grad Niš, sve institucije koje idu uz jednu takvu organizaciju, komunalna preduzeća, policija, vojska, tad je bilo, imao sam blagoslov episkopa tadašnjeg Irineja, kasnije vladike Jovana, vladike Teodosija, svi su oni bili tu u prvom redu, svi su oni gledali to dečje stvaralaštvo Dece Evrope, tako da sam jednostavno srećan i presrećan što se to, eto, već 15 godina održava u našem gradu i nadam se da će i dalje da ostane. Da, ono što me je, jedna devojčica moja, saradnica, pre neko veče iznenadila,
jednim pitanjem, kaže Čikamiljko, kada vi budete otišli u penziju, da li ja mogu da nastavim da radim tu manifestaciju Radost Evrope? Ona je bila od deteta, od malena, na tim u beogradskim koncertima, ovde u Nišu, vodila je tu decu, bila sa njima, družili su se i to druženje je proizvelo da je ona jednog momenta sada kao student fakulteta rekla, pa dobro Čikamiljko, ja hoću da ti pomognem, ali mogu ja to da... I to je ono što vas ispunjava. Znači, nešto što niste uzeli, odradili, neko ko je pored vas rastao i porastao i postao akademski građanin, ona razmišlja o tome da se ta manifestacija ne ugasi, da se nastavi. Eto, i to sam doživao, pored svih onih lepih stvari, da jednostavno i deca koje su bila mališani žele da to ostane. Imao sam prilike da u Beogradu upoznam umetničke rukovodioce folklornih ansambala Bugarske i hora iz Makedonije. 15 godina ili oni dolaze ovde, pomagali su mi pri odlasku na njihovim manifestacijama u Bugarskoj, u Mineralnoj banji Haskovo, gde 10 godina deca Niša idu na toj manifestaciji zahvaljujući njoj. A eto, svi smo se mi našli upravo u Beogradu na toj manifestaciji Radost Evrope i 15 godina i tekako lepo sarađujemo i družimo se kao umetnički rukovod. To približavanje, zbližavanje, to prijateljstvo, drugarstvo, to je u stvari Radost Evrope. Jasno, i to je nešto što nema cenu i što negde zaista, kada se čovjek osvrne iza sebe, onda može sa punim pravom da kaže evo, to je moje delo i to je negde i ti kontakti, ne samo manifestacije, ti kontakti, ta prijateljstva, to što su generacije dece prosto se povezale na najbolji mogući način, to je zaista pravo bogatstvo i nešto što se ničim drugim ne može izmeriti. Ja sam imao još jednu situaciju uz ovih 15 godina, bila nam je delegacija, odnosno deca iz Kine, i kad su izašli iz kombija, prevodio sam i predstavlja jednog gospodina, zaboravio sam mu ime, Kinezi, pa malo teže pamtim. On je predsednik vlade neke najmnogoljudnije kineske provincije. Meni se uopšte nisu najavili da će on doći. Jednostavno je bio tu sa decom, poželao je da dođe u Niš, da bude prisutan na koncertu gde deca Kine izvode program. Ja kad sam ga video, veoma mi je drago bilo što sam imao prilike da upoznam, ako ništa drugo, predsednika vlade najmnogoljudnije provincije na svetu. I tu mislio sam da, tražio sam da poseban tretman za njega. On je rekao ne, gde idu deca, idem i ja. Otišli smo na ručak u studentskom centru. Čovek ništa nije hteo da mu se donosi. On nije hteo na ručak u nikakvom restoranu. On je jednostavno želeo šta jedu deca, jedem i ja. I onda je stao, tu sliku nikada neću zaboraviti, predsednik vlade je stao zajedno sa decom iz Kine na liniji, uzeo poslužavnik i poslužio se sam. Meni je s jedne strane bilo ovako malo neprijatno, a s druge strane divio sam se jednom takvom čoveku koji jednostavno je tu sa decom, jednostavno šta mi jedu deca, to jedem ja. Eto, to sve opet kažem, to su ta divna iskustva koja se ničim drugim ne mogu nadomestiti. Dobro, gosti su nam otišli? Upravo jutros gosti iz Bača su, poslednji gosti, otišli. Prezadovoljni boravkom u gradu, prijemom gradonačelnice u gradskoj kući, prezadovoljni koncertom, tako da... Dobili smo čak i poziv da gostujemo kod njih tamo u Baču, da jedan vid saradnje se već otvorio. Odlično. Onda do sledeće godine, dakle do sledeće Radosti Evrope sa
pomagačima i onima pretendentima na mesto organizatora. Ali ste rekli vi ovoj toj devojci, neće čekati Miljku penziju još, ja sam rešio da se uopšte... Ja sam svake godine sve mlađi, zahvaljujući. Apsolutno, mislim, ja bez obzira koliko god neke stvari vam budu malo teške, ali kad pomislite na tu decu, stvarno taj umor pomalo prestaje. Ja kažem, sigurno preko 20 kilometara sam ja prepešačio po gradu od institucije do institucije i ovaj baš dobar kondicioni trening su pitanju dece radosti. Hvala vam puno što ste bili gost televizije Bele Mi. Bio je ovo gospodin Miljko Petrović. Sledi reklame, pa se vraćamo u studio vrlo brzo. Dela inspirisana barokom i klasicizmom, kao i ona koja su proistekla iz ovih muzičkih pravaca, na programu su premijernog koncerta Gudačka transverzala Niškog simfonijskog orkestra. Gudačkom sastavu na sceni se pridružuje troje solista na violini, violi i fagotu, od kojih su dvoje gosti iz Severne Makedonije. Na programu će biti na početku samom Simple Symphony, u stvari jednostavna simfonija Benjamina Britna, koja je rado svirano delo, svi gudački sastavi rado je sviraju i ona je inspirisana tim pravcem koji je bio jedno vreme početkom 20. veka popularan, neoklasicizam. A potom ja sam izabrala Tomislava Zografskog, znači delo makedonskog kompozitora. Imaćemo i prisutne njegovu suprugu i predstavnike fondacije Tomislav Zografski iz Skoplja. A izvodit ćemo prvi put sigurno u Srbiji. A malo ima i snimaka, ja sam našla dva snimka na YouTube-u, svite za gudački orkestar. Na programu i deo Jean-Baptiste Lilija, marš povodom dolaska Turaka. Na dvor kralja Luja, ja bih i tu to dodala, i to je vrlo interesantna, komična, malo parodična kompozicija. Zapravo jedan deo iz njegovog baleta Gentleman Plemić, koji je neobičan, opet po tome što ne samo da se igra, nego se i peva i govori, i pantomima je prisutna. Znači sve ono što je karakterisalo početak stvaranja tih velikih formi u baroku. Meni posebno drago, nikad nisam dirigovala Jean-Baptiste Lilija, a on je rodonačelnik moje profesije, profesije dirigenta. Pa smo se malo šalili, ali ja neću dirigovati sa onim štapom i neću se ubosti u nogu i nadam se da neću imati tako kratak život kao Lili, da se malo našalimo, ali i ozbiljna muzika nije uvek previše ozbiljna. I sviraće se još Vivaldi, Concerto Grosso iz opusa L'Estro Armonico. Koncert se održava u petak 7. oktobra od 20 sati u sali Niškog simfonijskog orkestra. Oko Sokolovo trenutno, možda ne trenutno, ali u poslednjih koliko već mesec, dva, kada je aktuelno, je možda najveći, pa ne znam kako bi ga nazvala, možda najveće iznenađenje u gradu, najviše se pazi, najviše se ljudi boje oka Sokolovog, da li poštujemo saobraćajne propise, šta kažu izveštaji komunalne milicije, čućemo od koleginice Vesne Milovanović. Vesna, je li oko Sokolovo nateralo Nišlije da pažljivije voze, bolje se parkiraju, više poštuju propise? Pa svakako nateralo ih je više u odnosu na onaj prvi mesec. Dakle, sankcionisanje u tom smislu kada su u pitanju prekršaji što se tiče parkiranja. Tada, tog meseca, bilo je oko 1000 prekršaja dnevno. Međutim, tokom sledećeg meseca, dakle, u avgustu, taj broj je pao na otprilike 50 do 100 dnevno.
da bi opet u septembru i oktobru taj broj porastao otprilike za 3 do 4 puta. Za sada se još uvek ispituje razlog zašto je to tako, međutim iz komunalne milicije kažu da je jedan od mogućih razloga to što je oko Sokolovo povećalo delokrug svog rada, dakle kontroliše veći broj ulica, naravno u uskom centru grada, i kažu da bi otprilike spisak tih ulica trebalo da bude, da osvane, a možda već i postoji na sajtu grada Niša. Tako da građani mogu jasno videti koje su to ulice gde mogu očekivati eventualno sankcionisanje oka Sokolovog. Što je bilo sa onim problemima? Lica s invaliditetom su se ranije žalila, podnosila prigovor. Nekada je postojalo ono normalno obeleženo parking mesto za lice s invaliditetom. Sada po ovom sistemu oko Sokolova ih ne prepoznaje. To je kao bilo da će biti dogovora između grada, parking servisa, udruženja lica s invaliditetom. Da li se tu nešto promenilo? Za sada iz komunalne policije ne govore na tu temu. Nadamo se da se i tu nešto svakako promenilo, jer je to bio jedan od prioriteta. Ono što treba reći jeste da je regulisano i parkiranje taksi vozila. Naime, u gradu Nišu ima oko 1300 taksi vozila, ma svega 300 parking stajališta za njih. Tako da to jeste problem koji je prepoznat od strane komunalne milicije. Šta se u tom smislu dešava? Dakle, njima je dozvoljeno da mogu da parkiraju svoja vozila na mestima u gradu različitim, s tim da ne ometaju niti protok saobraćaja, niti prolazak pešaka. Takođe, isto važi i za takozvane dostavljačke službe, kao što su razne kurirske službe. Oni mogu u takozvanoj plavoj zoni, to je taj najuži centar grada Niša, da parkiraju svoje vozila u 24 sata, međutim, ukoliko se u tom smislu, kao i eventualno taksisti, ponašaju bahato, tako što ometaju i prolazak pešaka i saobraćaja, bivaju takođe sankcionisani. Dobro, mi ćemo sada čuti izjavu iz komunalne milicije, jel? Samo da kažem još jednu zanimljivost. Ono što se recimo u poslednje vreme dešava jeste to da vozači prelepljuju brojeve na registarskim tablicama u nameri da prevare sistem, da ne plate prekršaj, a dešava se i to s obzirom na to da znamo da se toleriše 5 minuta stajanja, jel, ukoliko je vozač u automobilu. Dešava se da neki od njih drže lutke u automobilu, stave tim lutkama maske, lutke sa perikama, stave masku. Jel to već dotle došlo? Pa dotle došlo. Mi smo jedan vrlo snažni narod. Naravno, pa eto, šta reći. Međutim, iz komunalne milicije kažu da vrlo brzo prepoznaju i uočavaju takve slučajeve i bivaju sankcionisani. Kao što znamo, kazna je 5000 dinara. A kako se rešava problem prelepljenih tablica? Tako što uočavaju to, da ih zaustavljaju ih komunalna milicija i sankcioniš. Sankcioniš, ali su mesto. Hvala ti, Vesna, čućemo izjavu. Zaista, na mnogo načina smo snalažljiv narod, pa eto, posebno kada treba da se izbjegnu neke represivne mere. Slušamo izjavu, pa se vraćamo u studiju. Jeste, oko Sokolo, sistem oko Sokolo na ulicama grada Niša od 1. jula, taj prvi mesec je bio preventivni period gde smo mi samo preventivno radili, upozorili ljude na prekršaje. U tom, da kažem, periodu oko Sokolo je beležilo preko 1000 prekršaja na dnevnom nivou. Kada smo krenuli sa kažnjavanjem od oktobra meseca, taj broj je spao negde 50, 60 do 100, nešto malo preko 100 u toku jednog dana. U toku meseca septembra taj broj prekršaja se naglo povećao. Pokušavamo da otkrijemo šta je razlog tome, ali se povećao čak za 3 do 4 puta. Znači, septembar mesec, evo ga sad i oktobar, broj prekršaja u toku dana je između 300 i 500 prekršaja na dnevnom nivou. Pa pazite, nema sad da kažem neko određeno ko čini najviše prekršaje. Svi činimo prekršaje. Tako da protok saobraćaja je mnogo bolji nego što je bilo
na ulicama pre uvođenja sistema oko Sokola, sada od tačke do tačke mnogo brže stižete, nema više parkirnih automobila u ovim saobraćajnim trakama, nema ometanja saobraćaja, to je mnogo bolje, ali je broj prekršaja, moram da kažem, u toku meseca septembra i oktobra skočio od 3 do 4 puta. Moguće da je to što vozila oko Sokolo su proširile svoju zonu kretanja, pa moguće da je to neki od razloga zašto je broj prekršaja se povećao toliko. Pa gledajte, mi smo još pre uvođenja sistema oko Sokolo imali više sastanaka kada smo se dogovarali, kažem, šta ćemo da radimo sa taksi službom, šta ćemo da radimo sa dostavnim službama. Pazite, u gradu Nišu ima 1300 taksi vozila, oko 300 taksi stajališta. Tako da mi znamo da je to realan problem i mi smo se dogovorili da taksi vozila koja nemaju mesta da staju na svojim taksi stajalištima, mogu da stanu bilo gde, s tim da ne ometaju, da vode računa, da ne ometaju ni saobraćaj, da ne ometaju pešake, da nađu neku sredinu, s tim da u svakom trenutku taksi vozač mora biti u vozilu. Svako napuštanje taksi vozila koje je neprepustno parkirano, mi sankcionišemo. To je prekršaj. Što se tiče kurirskih službi, one imaju plavu zonu 24 časa, što znači da mogu da uđu u ove neke centralne delove grada 24 časa. Tih takvih službi ima dosta i to je realan problem. Oni tokom celog dana dostavljaju robu na krajnje odredište. Za njih isto pravilo važi kao i za taksi službu. Znači, ako nema slobodno parking mesto gde oni mogu da parkiraju svoje vozilo kojim su dostavljaju robu, da nađu neku sredinu da parkiraju svoje vozilo tako da ne ometaju ni saobraćaj, ne ometaju ni pešake i mi ih u tom slučaju ne sankcionišemo. Ukoliko neko od tih vozača, dostavljača koji dostavljaju robu, bahat parkira vozilo, da zaustavi saobraćaj, parkira vozilo na trotuar, da totalno da kažemo nemogući kretanje pešaka trotoarom i takva vozila, to jest vozača takvih vozila sankcionišemo. Pa pazite, ulice grada Niša da kažem nisu projektovane za veliki broj vozila. One same po sebi protočno saobraćaj im je tolika kolika im je. Naprimjer, kružni tok i pešački prelaz kod tržnog centra Delta City, tu je neko da kažem usko grlo iz razloga što je kružni tok mnogo blizu pešačkog prelaza. I kružni tok je mnogo bolji za protočnost saobraćaja od semafora. Brže se odvija saobraćaj, ali u ovom slučaju pešački prelaz je odmah bukvalno na 10 metara od kružnog toka. Tržni centar Delta je dosta posećen, dosta ljudi poseće, tako da je taj pešački prelaz jako frekventan i tu se pravi neko usko grlo u saobraćaju, da kažem. Tu bi možda bio neko rešenje, neka pasarela ili neki, ali opet to nije pitanje za mene, to treba se bave neke druge službe u gradu koje se bave tim pitanjima. Objedinjena naplata ima akciju 10% popusta ako platite preko sajta Objedinjene nacije, tako se ja barem Objedinjene naplate, Objedinjene nacije, teško, malo probajte. Htio da reći, tako sam ja shvatila koleginicu Daliborku Lukić koja je propratila ovaj događaj. Dobar dan, Daliborka. Dobar dan. Ako se uzme da nije Objedinjena nacija, već naplata, 10% popusta za plaćanje preko sajta. Da, ali isključivo ako se plati septembarski račun preko sajta Objedinjene naplate, dobit će se 10% popusta za naredni račun. To je akcija koja će trajati najvjerojatnije naredna 3 meseca. Eto, na neki način da se nagrade one redovne platiše, kojih je, kako kažu, u Nišu negde oko 90%. Ali sad to plaćanje putem sajta za naše starije sugrađane... I ja sam to pitala odmah. To je lepo za one koji su, da kažemo, tehnološki pismeni pri računarima, ali za, da kažemo, starije koje nemaju računare u sebe ili ne znaju putem telefona baš da nađu sve to, objasnili su da će doći neko uputstvo uz račun, koji se već sada dele se računi, da će doći uputstvo gde i kako da se plati. Tako da, u suštini, mislim, svesni smo da će to najviše da iskoriste one koji barataju tehnologijom. Za one stare koji su navikli na stari jednostavan način da odu na šaltere, to će ostati. Ostaće tako. Ostaće tako. Dobro, šta kažu, s obzirom da su bili potpisivani sporazumi o reprogramu duga,
Kako to ide? Do kraja juna je bio rok da se prijave koji žele da za taj program reprograma duga na 60 rata imaju mogućnosti, to je tada potpisani su ugovori, ti koji su potpisali imaju mogućnost. Toga sada više ta mogućnost ne postoji za sada do narednog programa. I tada isto postoje, mislim, mogućnost za one socijalno ugrožene, one nisu imali ograničen na 60 rata, već su mogli do... I najmanji iznos rata je bio 1000 dinara. Tako da, eto, izlazi se u susret i onima koji imaju dugovanja. Također apeluju na građane koji imaju dugovanja kada dođe račun da što pre izmire te obaveze u to roku od 8 dana, jer ako to ne urade oni koji nisu naravno potpisali reprograme, doći do prinudne naplate dugovanja. Jasno. A što se tiče, ajde da kažem, redovnog plaćanja, plaćaju li Nišlije redovno, Pa kaže da, kažu da ima 90% Nišlija da plaća, da, su, da redovno izmiruje svoje obaveze, što je jako pohvalno i dobro. I jako dobar procenat. Da, jako dobar procenat da se eto to plaća redovno i uredno. Inače, preko tih računa objedinjene naplate plaća se, mogu da se plati gotovo 68 obaveza koje građani imaju. Nije na svakom računu to, sve zavisi da li imate grejanje, da li nemate grejanje, da li plaćate... Kablovsku ili račune za telefone, svejedno sve može da se plati. Sve može da se plati. Na šalterima objedinjene naplate. Dobro da mi čujemo izjavu prvo vezanu za ajde ovaj popust, a onda Dalibor, ko ste još malo sa nama da još jedan događaj pomenemo današnji. Drago mi je da mogu da predstavim akciju jedne od vodećih svetskih kompanija Mastercard i objedinjene naplate koja se odnosi isključivo na redovne platiše. Nama je drago što možemo dodatno da nagradimo sve one koji redovno plaćaju svoje račune. Svi oni, ukoliko plate septembarski račun, isključivo putem internet portala objedinjene naplate, imaće pravo na dodatnih 10% popusta koji će biti iskazan na oktobarskom računu. Pored onog popusta koji imaju već od 5% za plaćanje svojih redovnih računa, oni će imati i dodatnih 10% popusta. Očekujemo da će promo period trajati u naredna 3 meseca. Ono što je neophodno da bi neko ostvario popust jeste da račun plati putem našeg internet portala. Potrebno je da se registruje preko našeg sajta www.jkponnis.rs, gde će uneti svoje podatke, gde će izvršiti opciju plaćanja master karticom, izabere račun za septembar 2022. godine i nakon toga izvrši plaćanje master karticom i popust će imati na sledećem računu, to jest oktobarskom računu. On će biti umanjen za tih 10% od iznosa septembarskog računa. Mi možemo da pohvalimo Nišlije da su redovne platiše, u najvećem procentu redovno izmiruju svoje račune, čak nekih 90% Nišlija redovno izmiruje svoje račune, nema kašnjenja u plaćanju, nema utuženja, nema ugovore. Imamo i onih koji, manji broj onih koji duguju, za njih u svakom poslovnom periodu izlazimo u susret zajednički sa rukovodstvom grada Niša i direktorima javno-komunalnih preduzeća i omogućujemo plaćanje u više mesečnih rata. Jedan od takvih reprograma smo imali do 30. juna ove godine, gde su svi imali mogućnost koji su imali dugovanja iz prethodnog perioda da potpišu ugovor na 60 mesečnih rata. Za korisnike Centra za socijalni rad imali smo posebne pogodnosti gde broj rata nije bio ograničen, a minimalni iznos rate je bio 1000 dinara. Tako da su svi koji su dugovali imali mogućnost da potpišu ugovore. Sada u septembarske račune građani će, koji su već krenuli smo sa dostavom podelom septembarskih računa, tako da će građani pored ovih instrukcija oko ostvarivanja popusta plaćanja master karticom imati i obaveštenje o stanju duga i apelujem na one koji imaju bilo kako kašnjenje u plaćanju, da kada dobiju račun, da u roku od 8 dana izmire svoje dugovanje iz prethodnog perioda, da ne bi došlo eventualno do prinudne naplate potraživanja. Između 110 i 120 hiljada računa mesečno izda naše preduzeće. Naravno je da
postoji reklamacija na račun. Na samoj poleđini računa stoji da svako onaj ko primi račun ima rok od 8 dana da uloži prigovor, reklamaciju, u zavisnosti šta je sporno, šta smatra da je sporno. Nakon toga ta reklamacija se upućuje javno-komunalnim preduzećima, tipa da li je u spora voda u pitanju, havarijska potrošnja, izvoz smeća ili šta god. Popunjava se obrazac kod nas, predaje se kod nas na našim šalterima, mi to dalje upućujemo javno-komunalnim preduzećima i vrlo brzo u zakonskom roku, a najkasnije 8 dana, korisnik bude pisanim putem obavešten o ishodu istog. A najbolji studenti niških fakulteta učestvovaće na Međunarodnom omladinskom samitu Otvoreni svet, koji će se od 27. do 31. oktobra održati na Zlatiboru. I najavu ovog događaja propratila koleginica Daliborka Lukić. Dakle, najbolji studenti svih fakulteta u Nišu. Da, svih fakulteta, ne samo u Nišu, nego i u Srbiji. Učestvovaće na tom Međunarodnom omladinskom samitu koji će okupiti ne samo, da kažemo, studente i najtalentovanije mlade ljude iz Srbije, nego iz celog sveta. Cilj je da se eto podstakne neko bolje povezivanje i neka saradnja između tih, da kažem, mladih lidera koji će možda nekad u budućnosti biti predstavnici svojih zemalja i na taj način da se eto ostvari neko povezivanje. Biće tu teme iz oblasti medicine, nauke, sporta, kulture, raznorazni predavači, glumci, ministri, stručnjaci iz raznih oblasti i eto na neki način dobra stvar za one koji su, da kažem, najbolji studenti svojih fakulteta. Negde je kao uslov da je prosek iznad 8,5, mada ni to ne mora da bude relevantna stvar. Znači, birat će se na osnovu svega, na osnovu talenta, na osnovu nekih uspeha i trajaće to nekih 4-5 dana taj summit. Inače, to organizuje fondacija Zajedno za mlade, profesorke doktorke Danice Grujičić, koja pokreće to da nekako omladina bude neki budući pokretač i nada ne samo Srbije, nego i svih država. Ti si razgovarala sa nekim iz fondacije? Predstavnikom, da, Danilom Đokićem, predstavnikom fondacije koji je to najavio taj Međunarodni omladinski samit, koji se prvi put organizuje inače, a plan je da prosto zaživi i bude jedna velika, da kažem, svečanost koja će se održavati svake godine i okupljati sve više i više učesnika iz raznih zemalja sveta. Ove godine se očekuje negde oko 3000 učesnika. Proto jeste, to deluje zaista impozantno i eto, možda je konačno došlo vreme da se pamet isplati, da se pamet prepozna i nagradi. Nadamno se. Hvala ti, Daliborka. Mi ćemo sada čuti Danila, jel? Da, Danilo Đokić. Danilo Đokić iz fondacije profesorke doktorke Danice Grujičić. Tako je, u pitanju je summit koji će se održati od 27. do 31. oktobra na Zlatiboru. U pitanju je summit pod nazivom Otvoreni svet, koji ima za cilj pravljenje mostova između naše zemlje i svih drugih zemalja koje imaju da nam ponude najpametnije i najbolje među nama iz raznih oblasti. Ovako, grad Niš će poslati svoje najbolje studente, one za koje smatraju da su najbolji. Osnovni preduslov jeste da prosek ocene bude 8,5 na studijama, ali prosek zapravo i nije presudan, jeste bitan, ali ne i presudan. Sada nam je potvrdilo učešće oko 13 zemalja. Pre svega zemlje BRICS-a, Brazil, Rusija, Indija, Kina, Južnoafrička republika, Iran, imamo i zemlje Podunavske regije, kao i zemlje Evrope, Francuska, Mađarska, Slovenija, Makedonija, Severna, zatim Crna Gora, a očekujemo da nam se priključe još 5 zemalja, ali to ćemo o tom potom. Teme su raznovrsne, od medicine, biznisa, volontiranja, imamo nauku, kulturu, sport. Panelisti će biti naši poznati glumci, stručnjaci u raznim oblastima, ministri, čak glavni sponsor našeg samita jeste predsednik Republike, gospodin Vučić.
Pa znate kako, svedoci smo, nažalost, šta se dešava danas u svetu i nekad kad čujemo vesti, deluje nam kao da sutra možda i neće biti. E, a ovo je jedan lep tračak nade za budućnost, da mi pravimo mostove zajedno sa tim mladim, najboljim studentima iz tih zemalja, jer će oni sutra da biti ta spona između zemlje naše i njihove. Oni će sutra da biti uspešni privrednici, uspešni ljudi, vodeći ljudi zapravo u svojoj zemlji i nadam se da će to biti jedna lepa budućnost. A ovako, mi smo pre 4 godine osnovali fondaciju u Nišu. Osnovni cilj fondacije jeste pronalazak i stipendiranje mladih talenata. Ne direktna stipendija već. Naprimjer, ako je nekome potrebna lopta, mi kupimo loptu. Ukoliko neko svira klavira, nema klavir, mi kupimo klavir. Sada smo postavili nove koše u fondaciji u gimnaziji Svetozar Marković, zatim donirali smo opremu mladim džudiskinjama Jani i Ivi iz Niša. Također smo organizovali nekoliko panela na temu mladi danas i perspektive mladih u Nišu. Inače smo do sada odradili za ove 3 godine toliko akcija da je kroz našu fondaciju prošlo oko 600 do 700 učenika širom Srbije. Bio, ajde da kažem, prvi informativni presek dešavanja u gradu. Detaljnije pogledajte u našim narednim informativnim emisijama. Prvo izdanje Slika dana je na programu u 15:45, a mi se vidimo u ponedeljak, tačno u 13. Prijetan dan.